Šta znači ovo za Pirot, a šta znači za vaše pravosuđe, za kompletnu operativu? 27. maja ove godine smo dobili obaveštenje od KPZ Niš da se privremeno gasi, zatvara pritvorska jedinica i da se pritvorenici upućuju u KPZ Niš. Da li postoji neko obrazloženje zbog čega su oni? Obrazloženje nema, to je dato u jednoj rečenici, bez navođenja datuma koliko će to da traje. Nakon toga obaveštenja, Viši sud u Pirotu, Osnovni u Pirotu i Osnovni u Dimitrovgradu uputili su dopis Ministarstva pravde i Popravnom zavodu u Nišu navođenjem razloga ukoliko to dugo traje, kakve smetnje može da izazove, pa smo zamolili da to što duže traje. Ovo je što kraće traje. Izvinite, gospodine predsjedniče, da li ste od tada dobili bilo kakav odgovor? Nismo dobili nikakav odgovor. Inače, dodao bih da sudovi nemaju ingerenciju nad kazneno popravnim zavodima, već su oni u ingerenciji Ministarstva pravde. Tako da smo na neki način dva paralelna organa. Vi ste predsjednik suda koji nalaže pritvore i sve one operativne stvari koje su potrebne da bi ovaj sud i viši sud i osnovni sud mogli da rade. Šta sad, gospodine predsjedniče? Nastavlja se normalno da se radi s tim što se pritvorenici ne upućuju u jedinicu u Pirot, nego za Niš. Znači, svi pritvorenici koji treba da dođe ovde na bilo kakvo saslušanje, oni će umjesto da dolaze iz naše pritvorske jedinice morati da putuju iz Niša. Da, dolazit će iz Niša. Na neki način to je i finansijski izdatak za kazneno popravni zavod u Nišu, ali se ti troškovi prevaljuju kasnije na sud. A inače, verovatno će biti poteškoća oko toga da se pritvorenici dovezu u zakazano vreme, bilo pred tužilaštvom, bilo pred sudom, ali vidjet ćemo kako će to da funkcioniše. Sve ovo je okružna karaktera, je li tako? Pritvorska jedinica je na nivou okruga Pirot. Da. Gore na granici ima često incidenata. Šta će se događati? Gde će se oni pritvarati? Tu treba razlikovati fazu zadržavanja policijskog koja traje 48 sati, a kasnije pritvor. Pritvor određuje sud. Sva lica, ako se odredi pritvor od suda, idu u Niš. Kako vi tumačite to da u ovom pismu koje ste dobili kažu privremeno? Koliko ja znam istoriju ovog suda, ovo nije prvi put da Nišlije dolaze i teraju sve. Ovo je u novijoj istoriji, tako kažem, četvrti put. Bio je pre više godina još jedan takav slučaj privremenog iseljenja, pa je opet vraćeno, vidjet ćemo kako će sada da bude. Uputili smo dopise i kazneno popravnom zavodu u Nišu i Ministarstvu pravde, vidjet ćemo kako će odgovor da bude. Šta sa zaposlenima tamo, šta sa rodbinom koja bi želela da dođe ovde? Zaposlenih nisu u nadležnosti suda, oni su zaposleni u Ministarstvu pravde. Neće valjda izgubiti posao, vaša pretpostavka? Ne možete o tome govoriti. To je drugi organ. To će finansijski da košta državu kad se sve proceni? Košta će svakako, ali vidjet ćemo šta će. Da li naša pritvorska jedinica ispunjava uslove da normalno radi? Sad je i kada su bili ovi COVID pacijenti, bolesnici navodno, pritvorenici, čujem da je adaptiran još jedan deo bio. Nije valjda zbog toga što nema uslova. Ako je zbog racionalnosti, očigledno da nije. Vaše razmišljanje? Nemamo saznanja nikakvih. Hoćete li novi korak neki da preduzmete? Možda u dogledno vreme, ako vidimo da ovo duže traje. Znači, 27. maj dan, evo nije prošlo ni mjesec dana, vidjet ćemo bar do 27. maja kako će i šta da ide. Ja sam s njima, oni iznose sve. Apsolutno sve, čak i gajbe, i alat, i ne znam šta sve, kažu da će ostaviti samo neke krevete i neke ormane. Najbolje je da o tome pitate kazneno popravni zavod, jer to je u njihovoj ingerenciji, sud nema veze ni sa inventarom, ni sa imovinom tog zavoda.
Samo da vam kažem za vašu informaciju, pošto vi u ovom trenutku predstavljate Pirot, Pirotski okrug, mi smo poslali zvaničan mail gore u Beograd, evo ga treći dan, niko ne odgovara, razgovarao sam sa Dejanom Panićem iz Niša, znate ko je, on je rekao da ne može ništa, tražio sam dozvolu da uđem da snimim, ko tu dozvolu može mi da? Kazao popravni zavod. Takođe oni. Vezane su nam ruke, predsjedniče. Vidjet ćemo šta će biti, nadamo se da je to privremeno. Da je privremeno. Da.